Mi znamo koliki je problem uopšte nasilje u našem društvu i u svakom društvu, ne samo našem. Ali kada država deluje i kada se nasilje i otkrije i kazni, ostaje i dalje pitanje šta radi sa žrtvom nasilja. Ostaje pitanje šta raditi sa ženama, sa njihovom decom, koje nemaju gde da se vrate, koje su, zahvaljujući nasilniku, isterane iz svog doma, koja jednostavno nemaju čemu da se nadaju. Ovo je način da obezbedimo bolju budućnost za sve njih. Socijalna preduzeća, kao što je ovo, daju mogućnost da se upravo one koje su najranjivije, koje je najteže zaposliti, one prema kojima je život zaista bio težak i surov, evo na ovaj način možemo da im pomognemo i da njima i njihovoj deci damo ipak nadu i sigurno obezbedimo bolju budućnost. Ministarstvo rada je već formiralo radnu grupu koja se bavi zakonom o socijalnom preduzetništvu. Nacrt zakona je gotov i mi očekujemo odmah po konstituisanju vlade da ćemo ući u javnu raspravu i da će Srbija imati priliku da se izjasni o predlogu zakona o socijalnom preduzetništvu, a posle toga, nadam se, i Skupština da ga usvoji. Socijalno preduzetništvo je naša šansa i mogućnost da zaposlimo upravo teže zapošljive kategorije ljudi, da zaposlimo one za koje vrlo često nema mesta na tržištu rada. Ovo je način da ljudi svojim znanjem, svojim radom obezbede egzistenciju za sebe i svoju porodicu, a država je naravno tu da im i kroz zakon pomogne da obezbedi odgovarajuće olakšice i mogućnost da učestvuju na tržištu. Zahvaljujem se Komercijalnoj banci. Bez njih ne bi bilo moguće ništa od ovoga. I zaista se nadam da ćemo u idućem skupštinskom sazivu zajedno sa Ministarstvom finansija doći do zakonskih rešenja koji će naše donatore ipak osloboditi bar dela poreza i PDV-a, kao što je u većini zemalja na svetu. Oni ovaj novac nisu plasirali na tržište, pa da zbog toga moraju da plaćaju porez ili da plaćaju PDV. Ovo je nešto što su oni odvojili od svog profita i dali zajednici i zbog toga treba da budu nagrađeni. Ne bi trebalo da budu kažnjeni zbog toga. Zahvaljujem se lokalnoj samoupravi. Grad Vranje je uvek ovde uz nas i uvek je uz teže zapošljive kategorije kojima je zaista potrebna pomoć. Bez dobre i uspešne lokalne samouprave to ne bi bilo moguće. I naravno Ministarstvo zdravlja koje nam je omogućilo da u njihovom prostoru postavimo ovaj objekat i evo da ja se nadam na zadovoljstvo i zaposlenih i pacijenata i naravno naših radnika da počnemo jedan zaista novi život. Srbija ne može da utiče na to kako će se ponašati naše zemlje u susjedstvu, Bugarska, Makedonija. Ne možemo da utičemo ni na proces dogovaranja ili nedogovaranja između Evropske unije i Turske. Veoma smo zabrinuti zbog ovih najava da će doći do, možda čak i do raskidanja sporazuma između Evropske unije i Turske. To vidimo na osnovu izjava pojedinih evropskih zvaničnika i pojedinih zvaničnika Turske. Nadamo se da toga naravno neće doći, ali ono što je do nas, Srbija će se ponašati na potpuno isti način. To znači da ćemo obezbediti svaku mogućnost da zatraži azil, ali nećemo dozvoljavati da se ilegalno ulazi na našu teritoriju. Mešovite snage naše vojske i policije rade izuzetan posao. Značajno je smanjen broj onih koji ulaze, ali i dalje je najveći problem njihova nemogućnost da izađu. Zbog malog, veoma malog broja ljudi koje prima Mađarska na prvom mestu i druge evropske zemlje, mi imamo problem ljudi koji se zadržavaju ovde duže nego što bi se inače zadržavali. Svi će oni na kraju otići, jer njihov cilj nije da ostanu u Srbiji. Sve što rade, oni rade da bi otišli u zapadnu Evropu, ali period njihovog boravka u Srbiji se zbog toga povećava. U svakom slučaju, mi imamo obezbeđene kapacitete i kao što vidite, svakodnevni život naših građana ni na koji način nije promenjen, niti će biti promenjen, niti će biti uznemiren na bilo koji način, a mi ćemo nalaziti načina da vodimo računa o svakom ljudskom biću na našoj teritoriji.